Ljudi moji, ja sam sad na JTP-u tražila ovo za karticu. I eto, pomoglo mi je, ali ja sam to uradila prije nego što sam ostatak tega sam pročitala. I sad ono što sam snimala, to mi se sve ubrisalo. Tako da, juče sinoćni snimku što sam snimala malo, što sam čistila na poslu i tako to, sve bi se obrisalo. I sad idemo i ovo na novo, kako se kaže. Sad mi je žao što nisam pročitala prvo tekst i onda uradila. Ali ne veze, ajde. Eto, dobrodošli na moj kanal po drugi put, jer sam ja već ovo snimala, ali bi se obrisalo. Nema veze, nadam svi da ste dobro i zdravo. Danas sam je sunce, pa sad ne znam je li hladno vani. Ja sam tek ustala, imam možda pola sata. Napravila sam kaficu, hoću da popijem. I onda moram do grada, moram ići platiti porez, onda ću do mame, moram do mesnice. I tako te obaveze. I Anes danas dolazi ranije sa posla, petak je, odešta vi. Petak je i eto. Narušila sam sad ne mogu i sad moram čekati da dođe šta da radim. Bolje i dat nekako 10 maraka da vidim hoće li šta valjati, ako ne bude valja, onda se definitivno originalni uzeti. Nego odmah da dajem 80 maraka, a on mali vidjet ću. I uzela sam onaj adapter isto, što mogu vrti na moje stative. Bilo bi super da taj adapter bude odgovarao, jer ne znam, jer ovi GoPro, Hero, Blatska ima Blake, kako se to čitali, ja pojma, ima milion, jer su svi hama različiti, a meni je ovo sve isto. Naprijed GoPro 13, ja hama ben bukvalno ista ova što ja imam. Ja imam 10, a ima i 13, 11, ja mislim 12 čak. Meni je to stvarno sve isto. Sad može samo kvaliteta bolja, a mogu ja kvalitet poboljšati. Samo moram uzeti karticu za GoPro što treba ići, jer ovaj nije toliko jaka da može to podnijeti. Ali nema veze. Zato sam namislila samo postavke one HD da bude kvaliteta i da ne bude ništa specijalno, da mi ne troši toliko bateriju, jer kad snima za 4K možeš snimat možda samo vrglave 15 minuta da snimaš samo sa 4K. A šta ti moraš onda je svako malo puniti. Kad je puniš, onda se haman puni sat vremena i više možda kad je 4K uključen. Tako da na HD brže se puni, a i baterija se slabo troši. I to mi je drago, a kvaliteta videa ja mislim da je super. Iskreno mi je super, pogotovo kad na TV gledam, snimci su mi super. A ovako kad gledam na telefonu, mali ekran pa i nije onako nešto, ali na TV se baš lijepo vidi slika i sve. Eto ljudi, ja sam i pričala i sve i eto što ja uradim. Nisam pasla. Požurila da riješim to i na kraju nisam pročitala ostalo od ovog teksta i eto šta se uradi, obrišeš sve materijal što se snimu. Možda je bilo neki 10 minuta, nema veze. I da, sinoć sam se imala jedan klipić mali od 15 sekundi, ja mislim. Malo sam se butalesala, tako da ću vam garant ubaciti sad u video da pogledate. To, a možda su i neki vidjeli, stavila sam i na short i na Instagram i na Facebook, a ovdje mogu sam na short da mogu da izađe kao video, tako da ću sad ubaciti i ovdje kao da u sklopu videa, da vidite. Ja sam samo iz sebe se ismijala, aj bože dragi. Tako mi je nekako šuknula ta ideja u glavi, rekao bil ne bil, ma hoću, ali jes da sam bila i umorna i sve.
I rekao, haj šta fali, gore bi bilo ono sa prcagom. Vidjet ćete sve. Ja ću vam sada ostaviti da pogledate video i ovdje sad popiti kafu. Pa se čujemo ako Bog da kasnije. Eto ga ljudi, viđamo se kasnije. Sad je 9:53 već. Šta da se radi? Dok ja idem dole, tam vamo, da platim poreze i ostalo, dan će proći, ali nema veze. Vidimo se. Alo, ciao. Hvala.
Rekla sam danas crkva. Platila sam porez, ali u pošti je bilo užasna gužva. Ali onaj u poreznoj je tako bio fin. I sve mi je za 2 minute sam samo mišljen bio i to je to, gotovo. Ali u pošti sam čekala baš dugo. Bila mama kod mame popila kafu i kupila je kruh jer mislim da neće onoga biti dovoljno. Domaći neki. Rekla sam da mi izreši. I kupila sam 2 krosana uz kafu sa pistacijama. I joj, sve mi se, vidite kako se lijepo. I baš lijepo izgleda. Ja mislim da su po 1,5. Tamo je pisala 1,5, sad ne znam. Unutra nema ništa, koliko vidim, samo dozgo to pistacijata. Ja ne se obrati na nje, pokosio dvorište. Sada je slušao video i pokosio i sad mi je baš drago i kasnije ću se trebalo pokupiti. I sam sam odletila da vidim smoku, da mi nije slučajno, jer bila je baš ogromna trava, nije se ništa vidjelo, ali ja sam stavila ono željezno, kao ogradu, željezno, šta je već, nemam pojma. Tako da nije sva sreća, tako da ću kasnije, kad upržim meso, sad uzela sam mesa i otići to pograbiti da ljepše izgleda. Uzela sam 2 kile mesa. Sad ću upršiti mesa i to je to. To ćemo sad jesti kada nas dođe. Nisam stigla ništa više uzeti jer Ivu mi je bilo teško donijeti. Tako da ću sad isjeskati meso i sad da se praši. I to je to, imam kruha, vala i ništa mi ne treba. Uz kafu i krosan i to je to. Već je 1:30, onda nas ranije završala, pa sad valjda će biti dok ne dođe. Vala nisam ni ja ništa jela. Tako ako dođe i kaže gdje jest, reći samo nisam ja ništa jela. Ništa da sad ovo isjeckati. Sinog mi je dao hoć kasnije isjeckati, staviti u frižider. A sad samo opet za prženje. Ovo ću staviti u frižider gore, pa ću kasnije razdvojiti i isjeckati se za gulaše i tako to. Da operem i ruke sad. Ne znam zašto, ali izgleda da u pošti su digli malo cijene, to naplati sve. Ja sam ovo sve za porez, što sam odjela u pošti da platim, izašlo mi oko 50 maraka. A ja sam dobila na ruke. To su 2 plate, ali ja sam to jednom isplatila jer nisam stigla isplaćivati, a i nije malo ni bilo potrebno. Bilo oko 260 maraka, mislim. I od toga, eto, i dok ti banka je već uzela, 260 sam, ja mislim, isplatila. I dok je taj pošta uzela to što uzmeju, 50 maraka mi je otišlo. Ne znam ni ja kako. Ne znam. Ostala sam te uplatnice ostala dole na poslu da nijednu utječim sa sobom jer sam išla po meso. Oko 50 maraka, možda 2-3 marke manje, ali stvarno ja sam se iznenadila. Mislila sam u Brglavi do 30 maraka, može i manje, ali kad sam bila, baš sad. Ništa da ja ovo isjeckati stav da se peče, to jest praži. Ne znam, bilo luka ili ne bilo, možda pola glavice da stavim, šta vi kažete, najprije će biti. Imam za gulaš, mogla sam misliti iz vrećice i fino. Dok ja nastavim pričat, neću ništa uraditi. Uvući talu, to jest kao romu, šta je već. Jer kod nje mi se lijepi, a i brzo budne jest.
Ovo ćemo pišti. O moj Bože, moram noštiti, nož. Ovi krosan baš izgledaju privlačno. Čekajte da vas stavim na ovo. Ovo mi je super sad kao stativ jer ovo je limeno, a tu ispod kamere ima izgleda magnetić. I onda se fino zalijepi za ovo i ne mrda. I sad makar mogu to da mi bude privremeno dok onaj stalak mi se temu ne dođe. Šta mi treba sad? Ili muka, omorsko mi ga sitno trala. Trebala bi kosu svezati. Ali ovo neće ništa toliko sitneti, samo ovako malo veće komade. I to će da se tako peče. Jer nećemo ni pitu ni ništa razvijati od ovoga neka gulaš da napravim. Ili ću samo pršti ovako meso. A možda ipak dodam onaj iz kese. Bogam nešto se i nam oblačilo sada, ali nije hladno. Samo da kiša ne udari. I opet će mi bašta biti pod vodom. Zato mi onaj ne dolazi jer baš je sve vodenasto. I šta će čovjek doći bez veze. Još se treba zaglavati u bašti. Ali hajde. Ma jest dovoljno, ha još malo ću. A ne svoli meso. Samo sam 2 kile uzela, ne znam ja što sam tako malo, inače više uzmem. Da ne idem svako malo. Mislim da mi 2 kile može biti makar 2 sedmice. Možda. Jer ja napravim za posao i sve i onda brzo se troši. I što je sad ostao da se peče. To jest da se praži. I da usisam kuću jer nisam usavala odavno. I baš mi se zapravljalo ima prašine. Jutro sam spavaču usisala i to. A ovo ostalo nisam. Moram zaliti svoje bi tamo ono što sam zasadila. Sad mi je lako sa ovim kad znam zašto mogu stati kameru. Samo je kad stavim na to i onda pomjeram teglu samo za sobu. Eto ga, malo ću ulja staviti da mi se malo upraži i onda ću kasnije dodavati vodu da fino se izdinsta. Ja ne znam zašto sam se ja više sad u ovim videima ovako raspričam. Kad pričam manje radim, onako kad šutiš i radiš više radiš. Sad ćemo začinut. Gledam gdje je soja nasusala. Malo vegetice. Neću ni sol ni stavljati jer sam vegete stavila. Više ću staviti. Anes ne voli sad pretjerano začinjeno, ali ja volim, tako da će ovo biti po mom ukusu, a ne po njegovom. Ja sam neku već je pravila onaj, kako se zove, pileći burek i bukvalno nije, ja sam i soli, i vegete i bibera stavila, ovo nije ni malo bio slan, ja ga nisam mogla jesti. Tako.
I onda je išla se uzmat pavlaku jer sam na poslu jela. Pavlaku i zasolila pavlaku i makala u pavlac. Ne znam, ja ne mogu pavlak kad nije začinjen. Brutalno mi bude. Ja svega pomalo i malo će čilija staviti. To je to. Meni je najfinije ovaj saft u mesu kad fino napravi se. I ja se safta naumačim i najedim. Onako kad je samo meso bez safta, onda mi nije ništa. Ovo sam sukrala. A šta da radim? Ono sam uzela u fisu, ali ona mi je mala za ove špahtule što imam. Najviše za one kaške obične, nek za ove veće. Eto. Gotov. Sad ću to pokriti, ali ću smanjiti na osmicu. Hajde, pokriti, nek se izdinsta.
Yes. Max. Dođi vam. Hajde. Hajde. Joj, podeš me, ženo. Ah! Ima dva put naranđa, onda je ovo naranđa, ovo je jafa.